Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić ocenio je da se u parlamentu poštuju mere radi sprečavanja širenja koronavirusa, ali ukazuje na to da nije moguće preći na online sednice parlamenta. Online rad parlamenta podrazumeva sistem koji mora da uključi svih 250 poslanika, da mogu da glasaju, da sve bude verodostojno. Ne postoje tehničke mogućnosti, rekao je Dačić, a da bi se krenulo u izgradnju sistema, potrebni su milioni evra i vreme. Gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević pozvao je nadležne državne organe da reaguju na pretnje Srđana Noga upućene predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici. I visoki funkcioner Srpske napredne stranke i predsednik vojvođanske vlade Igor Mirović pozvao je tužilaštvo da odmah počne krivično gonjenje po službenoj dužnosti Srđana Noga zbog, kako je rekao, pretnji smrću predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici. Potpredsjednik stranke Slobode i pravde Borko Stefanović izjavio je da očekuje da će jedinstvena opozicija posle nove godine krenuti u pregovore sa predstavnicima vlasti pod okriljem Evropske unije o uslovima za održavanje narednih izbora. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa liderom koalicije Spas Aleksandrom Šapićem o pitanjima važnim za Srbiju, kako je objavljeno na Instagram profilu Budućnost Srbije AV, uz fotografiju Vučića i Šapića kako razgovaraju na terasi zgrade predsjedništva Srbije. Kako je najavljeno, za godinu i po dana biće održani novi izbori. Ni to, kao ni rezultati ovogodišnjeg glasanja, pa ni bojkota, kao da nisu dovoljno jak podsticaj opoziciji da konsoliduje svoje redove i okruni rekordnu podršku koju uživa koalicija na vlasti. Nekada vlast na svim nivoima, a pre i posle toga vodeća partija opozicije, danas razderana unutrašnjim sukobima, vanparlamentarna posvađana i u finansijskim problemima, Demokratska stranka očekuje rešenje Ministarstva za državnu upravu koje bi trebalo da odluči ko je njen predsednik. Šta će posle toga? Imaju li plan kako da konsoliduju partiju? Je li im udruživanje donosi više koristi ili štete? Da li se iz DS-a odlilo sve što se imalo odliti ili se taj proces nastavlja? Je li im kao partner bliži Đilas ili Jeremić? Kako će kao vanparlamentarna stranka sprečiti finansijski kolaps? Na ova i druga pitanja odgovara nam danas predsednik pokrajinskog odbora DS-a, gospodin Nebojša Novaković. Dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, ja sam u najavi pokušao da objedinim sve ono što javnost zanima, a da se dešava u Demokratskoj stranci ili se ne dešava, to ćete nam vi reći. Naime, odluka o tome ko je predsednik DS-a na stolu je Ministarstvo državne uprave. Ja sam video izjavu gospodina Lutovca koji kaže neće Vučićeva ministarka određivati ko će da vodi DS. A šta će biti ako ministarstvo donese rešenje da je gospodin Lutovac predsednik? Da li ta izjava i onda važi? Gospodin Lutovac de facto jeste predsednik. Ono što na stolu ministarstva jeste samo zahtev da se gospodin Lečić upiše kao novi predsednik i taj zahtev je podneo na osnovu, moram da kažem, lažnih izbora. Izbori u Demokratskoj stranci se nisu desili od 2018. godine, kada su kandidati, podsjetiću, bili gospodin Lutovac, gospođa Čomić i gospodin Lečić, i tada je gospodin Lutovac odneo pobedu u prvom krugu. To su, dakle, jedini merodavni izbori koji su se u Demokratskoj stranci desili. Sve ovo nakon toga jeste pokušaj, dakle, fingiranja, uzurpacije imena Demokratske stranke, brenda, imidža. Pa sad smo došli do toga da je cilj i formalno je preuzeti i u tom smislu tako i tumačim tu inicijativu ka ministarstvu. I ja zaista ne vidim da je to ministarstvo uopšte u ovom delu slučaja nadležno, ukoliko nas kao aktualno rukovodstvo isključi iz samog slučaja. Mi smo podneli takođe zahtev da budemo prisutni kao zainteresovana strana i da zapravo predočimo sve one argumente i činjenice koje stoje i koji su, što je zapravo i naša obaveza, da uputimo i javnost i nadležne ustanove u ovaj slučaj lažnih izbora, a to je da se sve ono što je podneto ministarstvu zapravo zasniva na čistim falsifikatima. Da li to ne biste uradili da ne priznajete nadležnost ministarstva da donese odluku? Nadležnost institucija je zapravo ono što očekujemo, dakle, jeste da institucije deluju u skladu sa zakonom i pravom. I zato i gospodin Lutovac ima mogućnost da kaže da ministarstvo ne može da upiše ni gospodina Lečića, niti bilo koga drugog kao pravnog zastupnika stranke, iz prostog razloga što se pod jedan izbori nisu desili i pod dva što se kompletna dokumentacija gospodina Lečića zasniva samo na falsifikatima i što je to vrlo proverljivo i dokazivo.
Dobro, kakva god bila odluka ministarstva, šta ćete posle toga? Evo, citirao bih gospodina Klačara iz CESID-a koji upozorava da čak i da se dobije pravni epilog, razlike između te dve grupe toliko su velike da ne postoji politički lepak koji bi zaustavio dalje sukobe, ili on u pravu? Ja moram da kažem da te razlike i treba da postoje. Dakle, kada je novo rukovodstvo preuzelo rukovođenje strankom, mi smo se i obavezali na reformu stranke i ta reforma podrazumeva, osim organizaciono-tehničkih stvari koje su svakako bitne, ono što je najvažnije, to je kadrovska reforma, to je otvaranje prostora za nove ljude, za nove grupacije koje unutar demokratske stranke treba da se nađu. U tom smislu, taj proces je otpočeo i on se dešava i ovog momenta dok mi pričamo, ali u medijima se često pravi ta neka lažna podela unutar demokratske stranke, kažem lažna, zato što je za podelu potrebno da postoje dve polovine ili bar nešto približno tome. Unutar demokratske stranke toga nema. Demokratska stranka vodi potpuno drugačiji jedan život, ima potpuno drugačiju unutrašnju dinamiku od onoga što to predstavljaju mediji, pa najčešće tabloidi i režimski mediji. To vam je sad ovako argumentacija kao kad vlast kaže nema podeljenog društva, ima jedna ogromna većina koja je za ovakvo društvo, ima jedna glasna manjina koja je sad ovo jako liči na tu vrstu argumentacije, kada nema podele u stranci. Osim što ja govorim istinu i ovakva argumentacija stoji u tom delu, jer vi imate 90% odbora koje podržava aktualno rukovodstvo. Sve odluke na svakom glavnom odboru su donošene sa ubedljivom većinom od 180 ili 190 glasova koje su podržavale odluke aktualnog rukovodstva i sa 4 ili 5 glasova protiv ili uzdržanih. Dakle, sve su to, zato sam i rekao na početku, merljive i proverljive stvari i čak i za, ajde da kažemo, istraživačko novinarstvo, 3 ili 4 dana da se ovaj aktivno posveti tome, to bi opet ukazalo na ovo što govorim. Tako da, za podelu u demokratskoj stranci ipak potrebno mnogo više. Ja prihvatam činjenicu da određeni mediji tako upravo oblikuju stvarno sa idejom da u demokratskoj stranci postoje podele, jer ideja jeste demokratsku stranku oslabiti do te mere da ona ne može da bude ono što je zapravo po prirodi stvari pripada, a to je da bude motor promena ponovo u ovom društvu. Jednom je to bila i bit će i opet. I sve ovo što vidite da se dešava oko demokratske stranke zapravo nije rat unutar demokratske stranke, rat je između aktualnog rukovodstva demokratske stranke i režima koji predvodi Vučić. Dobro, ali vi ovako, bar medijski i tabloidno, više čak niste ni glavna meta tog režima, za koji kažete da vas cepa i napada. Je li vas ta činjenica upozorava da je vaš značaj, da kažemo, spao ispod nekih drugih opozicijalnih stranaka? Režim sam sebi bira mete, režim sam sebi bira ljude koje će... Znam, pretpostavka je da gađa najviše one koje im najviše smete. Može da se krene od te pretpostavke, a može da bude i moja pretpostavka da oni aktualno rukovodstvo demokratske stranke trenutno ne mogu da dađu ništa što bi moglo biti predmet tabloidnih napada. Naravno, ne želim ovim putem da diskreditujem naše kolege iz opozicije, ali bilo je pokušaja da se gospodin Lutovac, kada je izabran od prvog dana, diskredituje kroz već uhodanu propagandnu mašinu, ali verovatno i njihova istraživanja pokazuju ono što se zapravo vidi. Ljudi u to ne veruju, a zapravo, kako da kažem, režim ima već ustaljene mehanizme koje u ovom momentu troši na svakoga ko digne glas i ko se pobuni da kaže nešto. Ono što negde, ajde da kažemo, dodatno DS vraća u žižu javnosti, osim tih podela i toga što je, o čemu se najviše govorilo u poslednjih meseci, jesu i neki individualni odlasci istaknutih članova do sada vaše stranke, što u neke druge opozicione stranke, a što u stranke koje su na vlasti, dakle, iste koalicije. Pa ajde da se podsjetimo sa gradskog nivoa, gospodin Bora Novaković više nije u demokratskoj stranci, na pokrajinskom nivou gospodin Borović koji je bio, ajde, vrlo često za govornicom kao predsednik demokratske stranke i oštar kritičar, više nije u demokratskoj stranci. Evo sad smo svedoci na republičkom nivou, gospođa Čomić je praktično ušla u vladu uz izjavu da ona nastavlja politiku DS-a. E sad, koliko vas sve to diskredituje kao stranku takve vrste odlazaka? Pa ja mislim da odlasci tog tipa ne mogu da diskredituju demokratsku stranku. Nije demokratska stranka uradila ništa loše, a da će eventualni problem sa diskreditacijom imati ljudi koji iz nje izlaze. Goca Čomić svakako i sa današnjom izjavom, dakle, da ovo sad što radi je politika demokratske stranke, učestvuje u relativizaciji onoga zapravo što je istina. Ja razumem taj deo jer njoj je ta relativizacija potrebna da bi koliko toliko opravdala svoj čin koji svakako nije
nešto što se podrazumeva i što spada pod politički moral. Ako ste 26 godina član jedne stranke i to na izrazito visokim pozicijama, koji je to prelomni trenutak u kome se vi opredelite da onda budete deo vlasti koju ste do tada osporavali u svakom smislu, i to ne samo da nije politike Demokratske stranke u Vučićevoj vladi nema. Možda tamo sada sedi gospođa Goca Čomić, ali ona sedi u svoje ime i ona će taj balast politički morati da nosi, i ne samo da nema politike Demokratske stranke, to što gospođa Čomić radi, to čak nije ni politika, za to postoje opet neka... A možete li da zamislite situaciju da danas sutra gospodin Lutovac sedi preko puta gospođe Čomić i razgovaraju, jer dijalog je ono što, za čega se deklarativno svi zalažu? Pa, zalažemo se za dijalog zato što dijaloga nema. Dakle, nije nikakva pobeda imati ministarstvo za dijalog, pa u tom smislu pravdati postojanje i tog ministarstva i uloge gospođe Čomić. Dakle, da je dijaloga bilo, ministarstva ne bi bilo. A sa druge strane, ne možete da se borite za dijalog sa onima koji su taj dijalog doveli na taj nivo da više ne postoji i da sve ono što smo sa teškom mukom stekli, sada moramo da gradimo, odnosno borimo se da budemo u prilici da gradimo ponovo iz početka. Jer ne možete da sedite u Vučićevoj vlasti da kažete ovo je dobra vest što imamo ministarstvo za dijalog. Vučić prvo mora da padne, pa onda iz početka da se gradi to ministarstvo. I zato je sve od početka tu pogrešno postavljeno da bi se uopšte moglo razmišljati o eventualno... Jel to znači da ne biste prihvatili eventualni poziv na dijalogu, recimo izbornim uslovima? O izbornim uslovima će svakako morati da bude razgovora. Ok, da biste prihvatili poziv. Jer ne samo da bismo prihvatili, mi ćemo biti jedni od inicijatora toga da se ponovo, ali zaista razgovara o izbornim uslovima i da uspostavimo kriterijume da li ti izborni uslovi mogu da se promene ili ne mogu. U farsama učestvovati nećemo. Je li vam tu sagovornik ministarstvo za dijalog? Ja mislim da ministarstvo za dijalog je u ovom momentu potpuno diskreditovano za bilo kakvu vrstu upravo onog čime treba se baviti, a to je dijalog. Samim tim što je oličeno u ljudima koji ga trenutno vode. Ti odlasci iz stranke, malo čas kad sam, možda sam nespretno formulisao, da li diskredituju DS, ali da li ugrožavaju poverenje u DS, jer posle tolikih odlazaka ljudi koji su zaista decenijama bili istaknuti eksponenti Demokratske stranke, da li se brinete, hoće li vaši simpatizeri sad razmišljati gde je garancija da bilo ko od vas iz vrha stranke sutra bude u nekoj drugoj? Da li to brine, taj imidž koji se stekao odlascima, kažem, članova koji su bili veoma eksponirani? Ono što je prvenstveno cilj novog rukovodstva Demokratske stranke jeste da omogući novim ljudima koji su iz svih slojeva društva, koji su časni i kompetentni, da zauzmu najpre visoke pozicije unutar Demokratske stranke, da se predstave širem auditorijumu i da takva Demokratska stranka ponudi ponovo sebe biračima. U tom smislu, odlasci, promene, kako god hoćete, reforma stranke kadrovska je težak posao, ali ona podrazumeva i to da neki ljudi moraju da odu iz prvog reda u treći, četvrti, da uzmu neke druge uloge koje možda njih ne čine u ovom momentu zadovoljnim, i zato su se neki odlasci zapravo i desili. Opet kažem, čin kada neko ode iz stranke zapravo je čin koji više govori o tome koji je otišao, a sada je pred rukovodstvom Demokratske stranke, moram da kažem, imalo lak zadatak. A to možem, kako ćete ubediti sutra vašeg potencijalnog glasača da, evo, želi da glasa za gospodina Novakovića, ali nije baš sigurno da li će gospodin Novaković prek sutra biti u nekoj drugoj stranci posle sve ove serije? Mora poverenje ponovo da se izgradi. Isti taj gospodin Novaković nema ništa sa kadrovima koji su pre 20 ili 30 godina bili tu i koji danas više nisu sa nama, koji su drugačije odabrali da deluju u politici. Procenite da se odlilo sve što se imalo odliti ili će se taj proces nastaviti? Mi smo sada mnogo zainteresovani, dakle, za proces integracije unutar Demokratske stranke, bilo pojedinaca, bilo grupacija, i stvaranja nove ponude. Dakle, jedno je proces čišćenja koji je uvek bolan i to smo videli kako to izgleda, ali to nije dovoljno. Dakle, procesi odlivanja su neophodni preduslov da bi se neki novi ljudi pojavili, i taj drugi moment politički za Demokratsku stranku, odnosno taj zadatak, tek sledi. E sad, kad kažete da to sledi, da je to težak posao, to je ta neka interna, što kaže, organizacija i oporavak DS-a, će vam teći paralelno, malte ne, sa kampanjom, jer najavljeno je za neki godinu i po dana da će biti novi izbori. Da. Da li ste vi uopšte kadrovski i infrastrukturno sposobni da te dve teške stvari gurate i da vidite efekat na kraju toga? Pa mi smo infrastrukturno sposobni. Dakle, ono što imamo, to su
ti ljudi o kojima pričamo. To je pričamo o opštinskim odborima, lokalnim odborima. Tako je, to je organizacija koja postoje sa svojim opštinskim odborima na terenu i to jesu danas ljudi koji nemaju pod jedan interes od Demokratske stranke, pod dva imaju samo probleme. To da li smo tehnički dovoljno spremni... Sasvim dovoljno jaki da gurate ta dva posla paralelno. Pa moramo da ih guramo paralelno, drugi način ne postoji. Dakle, sve ono što je pred nama zapravo su zadaci koje moramo da rešavamo nekad i na dnevnom nivou. Dogod postoji politika Demokratske stranke i njena viša uloga u ovom društvu, to je zapravo opravdanost našeg postojanja i zato ti ljudi oko nas i postoje. Ja moram da kažem da stanje u opoziciji nije sjajno i da ono može da bude bolje, ali opet unutar toga i Demokratska stranka i organizacija koja i dalje ima odbore od Subotice do Surdulice koji funkcionišu, koji postoje i ti ljudi su neki na koje će se njena politika u budućnosti oslanjati. Što se tiče izbora, što se tiče predstojećih aktivnosti, kažem, o tome nema govora dok se nešto ne promeni. Mora da postoji sloboda, dakle moraju ljudi da slobodno mogu da izraze svoj politički stav. Tu ne govorim, ne mislim samo o političarima, mislim o ljudima koji se ne bave aktivno politikom, koji ne moraju da razmišljaju da li će im neko doći u firmu ako su iznali neki svoj politički stav i onda da li će im pretiti na ovaj ili na onaj način, jer se to sve kod nas dešava i moram da kažem da mora postoji sloboda medija i sloboda izražavanja, jer je to preduslov, kao što se to sad desilo i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini i u drugim zemljama, da je to osnovni preduslov da možemo da se čujemo po čemu smo drugačiji, šta bi drugačije radili, jer mi možemo da imamo i najbolje ljude ako za njih javnost nije u stanju da sazna, to neće baš mnogo vredeti. Jel ja negde između redova dobro razumijem da vi zapravo kažete da ukoliko se nešto ne promeni, da vi razmišljate i o bojkotu tih izbora koji su za godinu i po dana? Imali smo i nekoliko izjava u javnosti na tu temu. Dakle, mislim da je nemoguće da se desi sledeći scenario. Nema slobodnih izbora i mi opet bojkotujemo. Ja mislim da je samo to nemoguće. Ne zato... Da to formulišemo ovako, ako ne bude nikakve promene izbornih uslova, nego ustanova ovakve kakvi jesu. Biće pobune. Bojkot ili pobuna? Biće pobune. Šta podrazumevate po tim? Ta reč onako implicira dosta širok dijapazon aktivnosti i prvi put kad je upotrebio gospodin Lutovac, bio dosta napadan zbog toga. Šta podrazumevate pod tim precizno? Pa evo, vi ste bolje formulisali nego ja, upravo taj širok dijapazon, dakle, mnogo toga. Ne možemo za dve godine da budemo potpuno na istim pozicijama i mi i vlast. Dakle, mi smo već jednom bojkot imali kao sredstvo upravo i pobune, između ostalog, i to je bilo naše upozorenje da u ovakvim izbornim uslovima i u ovakvim medijskim uslovima mi ne možemo da ostvarimo politički život u punom smislu reči, a da se vraćamo u predpolitičko stanje, to svakako nije ideja. Dakle, ne možemo istim sredstvima da se borimo i da očekujemo različit rezultat. Ono što sa jedne strane bude isto, ako to budu isti izborni uslovi, svakako implicira da će naš odgovor morati biti drugačiji. I u tom smislu neka pobuna bude krajnje rešenje, ako je to, hajde da kažem, rešenje. Da te konkretizujemo, ta pobuna podrazumije neki nasilni metod? Ne, pa nije uopšte tema, nije uopšte tema nasilje. Ali spada u onaj dijapazon koji smo spomenuli. Znači, kad kažete pobuna, mislite građanske neke neposlušnosti i akcije. Tako je, apsolutno. Čisto da to preciziramo. Apsolutno, mislim da sad preciznije nismo mogli. Zna na čega se misli. Ono što je još u toj priči dosta interesantno, politika, skup, sport, pogotovo izbori, kampanja i tako dalje. Demokratska stranka je bila u finansijskim problemima i pre ovoga. Sad kao van parlamentarna teško da će popraviti svoje finansijsko stanje. Kako tu vidite rešenje? Pa evo, mi smo krenuli da radimo i po tom pitanju. Mi ćemo za nekoliko dana se useliti u nove prostorije u gradskog odbora i pokrajinskog odbora u Novom Sadu i zapravo te prostorije su nam omogućili naši članovi sa svojim prilozima i sa svojom participacijom u finansiranju. Takođe smo obezbedili nove prostorije za centralu u Beogradu, takođe na isti način. I kad kažete da je između ostalog odluka o bojkotu doprinela i tome da nemamo sada sredstva i finansiranje i da je teže obezbediti kancelarije, ja se apsolutno slažem i to jeste istina. Ali mi smo sa odlukom o bojkotu znali u šta ulazimo i zapravo ne dešava se ništa novo u odnosu na ono što nismo očekivali. Dakle, mi smo se opredelili za to da imamo stav, da imamo politiku i da imamo doslednost. To nas može vratiti u stanje da budemo ponovo relevantna snaga. Da li će Demokratska stranka imati prostorije, financije i tako dalje, jeste bitno, ali samo za Demokratsku stranku. Za društvo je bitno da Demokratska stranka ima politiku. Bojkot je bio adekvatan odgovor na ono što se desilo,
politički odgovor, ali je baš iz tog razloga, zato što je to jedan težak i odgovoran posao i takav odgovor politički nosi sa sobom konsekvence da smo sada u dodatno finansijski i funkcionalno težim uslovima radimo, ali ja čvrsto verujem da smo napravili odluku koja nas vraća kao politički kredibilnu opciju koja će biti u stanju da se obrati svojim biračima i da kaže odrekli smo se privilegija, nemamo dakle potpuno delimo sudbinu sa našim biračima i sa svim onim koji su većina u ovoj zemlji koji su protiv ovog režima i u tom smislu smo napravili ispravnu stvar, a pritom nismo kalkulisali i rekli smo da ovako nešto može da sledi nakon te odluke. Kad se spomene Demokratska stranka, često se razmišlja i o ujedinjavanju, objedinjavanju u nekakvu kolonu, koaliciju, nazvati kako god. U svojoj istoriji vrlo često ste pravili koalicije, za neke ste i kritikovani, jer nisu bile programske, su bile više matematičke. Kako danas gledate na to? Je li vam neki budući savezi više štete ili koriste kao stranci? Ne govorim sada o krajnjim efektima. Mogu da se složim sa tim da nam neki savezi kao stranci štete, ali opet moramo da postavimo pitanje iz jednog drugog ugla, da li su ti savezi korisni da li su oni korisni za širi interes. Dakle, mnogi su nas osporavali možda i za savez u Savezu za Srbiju sa Dverima, mnogima se to nije dopalo, ali možda smo i tu kao i stranka i trpeli, ali moram da kažem da je taj savez kao takav tada bio neophodan, jer kad imate autokratski režim, po definiciji vi morate da se udružujete, jer ne možemo mi kao Demokratska stranka da ostvarimo putem političkih procesa ono za što se zalažemo, bila to Evropska unija, demokratske vrednosti i tako dalje, kao što ne može neko iz neke druge opcije da ostvari bilo kakav savez, bilo kako drugo viđenje i u jednakim smo pozicijama u ovom momentu je najširi mogući savez, onaj savez koji se zalaže za fer i slobodne izbore. I tu nema ideoloških koalicija. Mi smo kao društvo još daleko od toga da formiramo koalicije koje će biti programski ideološke. I to je ono što je loše. Koga vi vidite u tom savezu kao, ajde kažemo, idealnog partnera, a da su svi do jednoga nekada bili u Demokratskoj stranci? Govorimo o gospodinu Tadiću, Đilasu, Jeremiću ili nekom četvrtom. Pa ja mislim da idealnih partnera nema, niti smo možda mi idealan partner. Moramo da se dogovorimo oko onoga što je ključni interes i da to dosledno sprovodimo. Mislim da se Demokratska stranka i u proteklom periodu upravo po tom pitanju to kazala, jer je zaista stavila često puta iznad stranačkog interesa je stavila opšti interes. U tom delu, dakle, moramo da se dogovorimo oko minimalnih zajedničkih interesa i sadržalaca i da na osnovu toga pravimo saveze, dogovore i koalicije i da budemo svesni da nikad neće biti svi zadovoljni. Evo, imat ćemo prilike u narednih godinih po dana da vidimo kako ćete to realizovati. Hvala vam puno. Hvala vam.